Dobro jutro, ljudi. Imamo još jedno jutro na našoj terasi. Imamo i sutra, ali nećemo biti tako opušteni. Idemo kući, a danas još ovaj lijepi pogled. Ne, idemo danas, da. Sutra ne. Prvo su pričali na nemačkom, pa onda ona rekla I don't speak German. Dobro jutro. Kakav je ovo taksi koji sam srela na hodnicima hotela? Šta je ovo, ljudi? Može jedna vožnja do plaže, molim vas? Može. Da, naravno. Šta kažeš, kako ide vožnja? Ide super. Je ti težak ovaj putnik? Da, ali možemo stigati. Možemo, da. A možete i sve. Hajde. I sada ćete nas odvesti pravo na doručak. Jer znate put, dobro? Da. Samo ima onih brda. Da, to sve jako. Hajde. Pazi. Čekaj, možeš da bolje? Možete li? Možete. A što ne sedneš bolje nego stojiš? Aaaa, okej. Super ti je vozač. Ajde, Stefane, sedaj! Skupili ste još putnika? Koliko košta jedna vožnja? Mogu ja da vozim. Čekaj, možeš. Molim se. E, znaš ovo što sam ti rekao? Pipi! Da! Ovo je najzanimljivije. Zanimljivo kad se ne može. Pazite, da se nas udarimo. Vidiš da je to šuplje! Jel vidiš da je to šuplje? Teško je, nije lako. Guraj Stefane malo, poguraj malo vozače. Da im bude lakše. To! Vidi kako je ekipa, ljudi. I evo, sad vam slijedi jedna nizbrnica. Stasnije, zaglavila mi se papuća. Idem ja sam. Ajoj. Ali možda tako bolje, pošto onda sam teš. Pazite, vi ste sad brzi. Stefan! Ja ću biti. Idemo na doručak. Da. Wow. Pustite je. Kako slatko je kipit. Wow, šta biste vi sad bez seke? Mama, idemo na onaj bazen. Idemo posle, da, doručka. Gde je parking? Parking, deco. Još jedno novo jutro na moru. Nije tu more. Kako nije more? Tu je more. Eto, gdje je vidi ovo? Odzaljuče! Kako je lepo more, svaki dan je sve lepše, a mi moramo sutra kući. Samo da se pobjeglo. Ne, bebo ne. Kako lepo skači. Ja se vršim u more. Lepo, uskači. Mama, gledaj što ću sada napraviti. Wow, super je bilo. Super, bravo, cičko. Hvala.
Zdravo ljudi. I zdravo ljudi. Koji je to sladoled za danas po redu? Treći. Ne, četvrti. A da. A dva sata je. Koji je tebi sladoled po redu? Osmi. Baba, ja ne mogu. U njemu je osmi ljudi. Oni se spuštaju i dalje tamo na toboganima, a idemo Staša i ja na neku novu plažu. Stašice, kuda to ideš? Pazi, mila moja. Idemo sada na ovu plažu. Dobar ti taj šal oko vrata? Idemo. Obluci, bene. Jo, kako je divna voda ovdje, pogledaj, moj. Kakva tirkizna boja. A, upravo. Wow. Koliko je ovo lepa boja. Eno, tamo su gore oni bazeni na kojima smo sad bili. Sada smo ovdje, ovdje na moru. E, tu ležimo. Tu se kupamo. Lepo ljudi, koliko je ovdje lepo. Pogledajte ovo ljudi, koliko je lepo. Prelepo je ljudi, šta da vam kažem. Hoću sreća. Wow, kakva lepota. O, kakva lepota. Mama, dođe neki pokaz. Čak dve mama. Stvarno? Šta si ti našla? Dve male plaže. Plaže? Ja. Ju, ludilo. Dobro. A da imamo što je našla Staša naša? Hajde, srce. Evo, Sjeke, traže školjke. Ja sam jednu. Uhu, bravo. Našla dve. Ja sam mislila nema šanse da bude ovdje. Šta? Da. Ajde da vidim. Pazi se ovdje da bučneš neku u glavu.
Stefane, bravo. Si videla? Videla. Mama, da ti pokažem najmanju školjku na celom svijetu. Hajde. Zato što je tišina? Pre slatko se pice. Zato što je tišina na zemlji? Pre lepo. Samo nešto nalaziš. A mislila sam da ne moš. Čisto da sam. Vidim. Ne, ovo nego imam. A da vidiš da sam direktno. Da. Mislim, ići ću na Stasi. Da vidim. Ne, ovdje su sve ribe. Kako ti da bacio po sve nije niti drugi. Ljudi. Ljudi, gdje plovi ovaj brod? Kuda plovi ovaj brod? Telefon. Vrati se nazad. Jel ja vidim dobro ili samo kupa? Da, da, srećkice kupa, hoćeš ti... Anastasija, ubacit ću te ribice. Da, i to hrabra bar. Anastasija? A, ja idem... Ali ćao more! Ovo je ono baš iza mora. Pučina? Pučina. Atišo. Bravo, srećice drage. Pa meni ja. Koje ste vi srećice drage? Mi napravljeno mali. Može samo jedan? Ne. Ako ih ubereš, onda više na to mesto ne može. Ne može više jedan da izraste. Oh.